Dobro večer, dobro jutro, Milane. Svaka čast trojki koji vodite Realci. Hvala. U stvari četvorki, ja se izvinjavam. Hvala u ime svih mojih kolega. Dvoje su na odmoru, a Dušica je sutra sa vama. Pozdravite puno, puno sreće i zdravlja iz lijepe Švite. Hvala. Moje mišljenje o, o tvojim gostima uvažavam i oba dvoje. A moje mišljenje samo ako mogu da kažem za Matoru. Izvolite, sve što želite. Matora je jedan dobar selektor njezne populacije koju ona širi. Jel me razumete? Mm-hmm. Misle da ona to širi? Samo polako. Mislim, moje mišljenje ima pravo da kažem. Da, da. Ona je dobar selektor reprezentacije koju ona vodi. Mm-hmm. Te njezne populacije koje ona vodi i koje ona voli. Ona sigurno... Mogla bi da zamijeni svakog selektora kod nas i u ostalim sportovima. Jer ona dolazi u Realci samo da bi širila svoju tu populaciju. I ona pokušava da nađe igrača, dobrog igrača, uvijek nekoga da imaju u svojoj reprezentaciji toj koju oni... Ja ne širim nikakvu populaciju, to sam ja. Ja sam se javno autovala, poštujem vas, ja... To, ja prosto smatram da bez obzira na seksualno opredeljenje svako ima pravo da voli. Ja sam ovu devojku volela, tako da ja ne vidim u čemu je problem. Muškarac voli ženu ovako, onako kako god bilo. Ja razumem ako vi ne podržavate gej populaciju i to je u redu. Ja ne idem tamo sa ciljem da bi nešto širila, propagirala. Niti sam u nekim organizacijama, niti pičkim materinama. Meni se desila ljubav. I sa Sanjom, i sa MC Alex, tako da ja mislim da to nema veze sa seksualnim opredeljenjem. Ja isto glasam, ja se izvinjavam, ja isto glasam za ljubav, ali ljubav nije opravdanje za sve u životu. Ja ništa nisam rekao protiv vaše populacije, jel me čujete? Alex? Čujemo vas, da, da. Znači, nemam ništa protiv populacije, ni jedne. Da ljubav nije opravdanje za sve u životu, šta? Da ljubav nije opravdanje što sam gej. Pa ne, ne, evo sad ja tebe prekidam, pošto šta? Uopšte. Bila si u priči sa gej osobom, pa ne razumiješ. Vidiš, ona sad aludira to da ja imam nešto protiv gej populacije. Objasni šta? I te kako podržavam. Ne, ja ne kažem, nego ti si bila sa gej osobom, pričaš šta? Ja nisam bila s tobom. Bila si, evo, pristaja. Ja nisam bila s tobom. Igrala si igru sam. Ja s tobom nisam bila. Ok, nisi bila igrala igru sam. Sigur sam. Šta ti sad to znači? Šta? Šta ti znači šta? Rečenica nije opravdanje? Naravno da nije ljubav opravdanje za sve što radiš u životu. Ali šta konkretno? Šta? Pa ti te tumači kako hoćeš. Pa ne, ja, nego ti trebaš da objasniš. Za mene je ljubav opravdanje i seksualno opredeljenje, a ti si devojka koja je bila njih, sa gej osobom u odnosu i sad, pa nije tebi opravdanje. Nije tebi opravdanje sve to da radiš osobi koja je tog seksualnog opredeljenja. Šta je tebi opravdanje? Šta? Ko se pravda? Milane. Pa evo ti se pravdaš. Ja se ti si sad sebe usrala i pokopala. Ti si sebe usrala i pokopala sada. Samo u tvojoj glavi bolesnoj. Da. Izvolite. Ti si sebe usrala i pokopala. Milane. U svojoj glavi. Čujem vas ja. Još jednom govorim. Nemam ništa protiv... Može da se Matora malo smanjiti? Izvinite, nisam na vas, izvinite, nego me je Aleks iznervirala. Dobro, jeste malo to rekli na drugačiji način. Ja se izvinjavam. Znači, nemam ništa... Alo. Samo vi pričajte. Nemam ništa protiv populacije, bez obzira kojoj pripada i šta radi. Ja samo kažem moje mišljenje. Smatram da bi ljudi jako bili srećniji kada bi bilo mnogo, mnogo iskreniji i kada bi radili ono i ponašali se ono što jesu, a ne da, da budu nesrećni. Smatram da svoje zadovoljstvo, evo, na primjer, evo, Alex nije bila sa mnom u vezi, sve je fejkirala, a bila je s osobom koja je tog seksualnog opredeljenja. Ona kaže da nije ljubav opravdanje. Evo, ona kaže da ljubav nije opravdanje za sve, a šta je onda ona radi? Šta je za nju onda opravdanje? Evo, ja kažem da javno volim isti pol, zaljubila sam se u devojku, javno sam se autovala na televiziju, tada mi je jasne. A šta će, ne razumemo šta rade onda oni sa mnom? Šta konkretno ova devojka radila sa mnom? Ako ne podržava i ne voli to, a igraš sve... Vidi, okrećeš priču da... Nećeš okrenuti priču da ja ne podržavam gej populaciju
I te kako podržavam, i te kako imam prijatelje koji su gej populacija. Što si rekla da nije ljubav opravdanje? I te kako se držim sa takvim osobama, tako da nećeš okrenuti to protiv mene. Evo, objasni meni, ljudima. Nećeš igrati sa mnom reality u sujtu u 4 sata. Aleks, zašto ljubav nije opravdanje? Nećeš okrenuti nametnuti to meni da ja imam nešto protiv gej populacije. Pozdrav, ljudi, za svu LGBT populaciju. Izvinite, sačekaj. Imam prijatelje, gotivi, u kontaktu sam i te kako na Instagramu, a ja sam i te kako dobila poruke od više ljudi koji su gej populacije, da ti sramotiš gej populacije. Šta joj znači da ljubav nije opravdanje? Šta, da voliš osobu istog pola? Ja sam dobila mnogo poruka, Milane, na svoj Instagram. Ja sam dobila mnogo poruka da si ti, ne, ja ne sramotim, ti koja lažeš, koja fejkiraš, ti si sada upravo uvredila sve ljude. Da li sve su? Ne, nego si mi ti nametnula da ja imam nešto protiv gej populacije. Ti si sad rekla to, šta ljubav nije opravdanje? Pa ti to tako tumačiš, idiote, tvoj benete mozak tako. Evo, da se ne bi pogrešno potumačio. Odjevi od mene. Evo, objasni šta to znači. Ko si ti da ja tebi bilo što objašnjam? Tvoj bolesni mozak svakako ne bi to shvatio. Ne, tvoj bolesni mozak je upravo rekao. Slažem se sa vama, gospodine, da ljubav nije opravdanje za sve. Nema za sve. Čovjek je konkretno pričao da ja to propagiram. Za postupke. Koje postupke? Naravno da ljubav nije opravdanje za neke postupke. Kraj i tačka. To nema veze da li si gej ili si straight. Koje postupke? Šta, postupak da želim da uđem u vezu. Evo, radije ću da imam, da, želela sam da uđem, da, javno sam se otvorila u vezu s ovom devojkom, ona nije želela. Radije ću biti to što jesam, nego da furam fake priču sa gej osobom. I to je u redu, ovo je u redu, a ja nisam. Ja smatram da si ti povrijeđena i ja te to razumijem, možda da se gledeš kući. Da ovo sada što ova devojka je sad izgovorila je ponižavajuće za svaku koji je prijatelja, koji je gej. Evo vidite, ljudi, što ova žena, ovo je dokaz da 10 mjeseci ova žena uvijek pokretala priču na svoju vrudenicu i kako ona misli, tako je meni bilo 10 mjeseci. Ovo što sam ja rekla večeras je ona preokrenula protiv mene, to je radila non stop u zadruzi. Nije istina. Da, istina je. I večeras pokušavaš napraviti neku priču koju ja nisam rekla, nego si ti u svom bolesnom mozgu pretumačila. To si radila 10 mjeseci, to radiš i večeras. Ljudi, ovo vam je još jedan dokaz. Ja ništa nisam nekla protiv gej populacije, niti imam nešto protiv njih. Ja ih podržavam i ovim putem pozdravljam. A tebe sam bilo, jer meni dolaze poruke na Instagramu da si ti sramota za gej populaciju. Ma meni dolaze za tebe. Pa ja da sam sramota, mene ne bi zvali da idem na parade da šetam. To možda okrećeš mačku o rep. Tvoje ponašanje je sramota za gej populaciju. O rep, prvo, ja sam pokazala i dokazala da propagiram isključivo samo ljubav, a otovala sam se zbog sebe. Zato što je meni bilo lakše. Druga stvar, ja sam sa svojom devojkom zajedno sa premijerkom šetala najopuštenije slobodno. Nikad nijednu neprijatnost nisam im. Samo sekund, Aleksa, mogu da budem jači od tebe. Nikad nisam nijednu neprijatnost imala, niti doživjela na ulici. Evo ovako, zbog ovakvih situacija nikad nisam doživjela niti neprijatnu situaciju, niti bilo šta. Niti mi je bilo ikad ko prišao i rekao nešto loše. Pogotovo ne na paradi toj ponosa. Pogotovo. Ali smatram da neko kao što se javi kao vi i kaže da sam selektor i da propagiram nešto, a da devojka koja je bila sa mnom u nekoj priči odgovori da slažem se da ljubav nije opravdanje. Ja govorim činjenice i samo što je Aleks izgovorila. Malo pre izgovorila da slažem se da ljubav nije opravdanje za neke stvari. Za koje? Hvala vam što ste se uključili. Ostanite i dalje uz televiziju Pink. Hvala vam što ste se izborili za vezu. Aleks, očigledno da između vas dve ne može da dođe ni jednog trenutka do bilo kakvog rješavanja situacije. Ne, pa nema potrebe, Milane. Evo vidiš, ovo posljednje što je ona napravila, ona je to meni dala 10 mjeseci. Ne, posljednje šta si ti radila. Ja, pusti me te tvoje priče. Ma ti si trovala, a ti meni nisi. I onda se pitate zašto sam ja falirant, zašto sam ja. Pa ko je kome trovo mozak? Naravno, da se spuštat mozak, da se ne bi dovodila u ovakve situacije. Najveći psihopata ikada u realitiju da devojka uđe i uradi ovo. Posle meni neko govori psihopata. Ovo je
zlo kako ne postoji. Zlo, koliko kvarna, drska, arogantna. Da ona mene sad optužuje za nešto što ona izgovorila. Ovo je jedan dokaz kako ona preokreće priče u svojoj koristi, kako ona pokušava svoj bolesni mozak. Pa sam ja to izgovorila ili ti? Tako da. Pa kako ti si to izgovorila? Jedino si ti to tako shvatila. Pa kako? Pa ja sam s tobom u studiju. Niko drugi tako s tobom u studiju. Hvala vam što ste bili ove noći sa nama. Hvala MC Alex, hvala Matoroj. Sutru već je Narod pita, domaćin emisije Dušica Jakovljević. Ostanite u Srbiji u Pink. Hvala vam puno. Vidimo se brzo.